Jedna velika greška koju rekreativci i početnici u stolnom tenisu rade je preskakanje koraka u biranju opreme. Oni žele što bolju opremu misleći da će tako biti bolji igrači, da će im oprema pomoći da bolje igraju. Međutim, nekad je više manje. U ovom slučaju sporije gume i sporiji reket pomažu vam razviti ispravniju tehniku, naučiti pravilno udarati lopticu i omogućavaju vam više kontrole nad lopticom. I zato brža oprema, bolji reketi i bolje gume zapravo vam otežavaju napredak u stolnom tenisu i limitiraju vas da nikada ne ostvarite svoj maksimalan potencijal. Slušajte mene ili slušajte one koji ne znaju što govore vam da kupite što bolju opremu. Vaš je izbor, ali vjerujte mi, budete li slušali moj savjet da ne preskačete stepenice i da za početak uzmete lošiju i sporiju opremu, vidit ćete puno veći i puno bolji napredak u igri.